Pozdrav ljudi, dobrodošli na ovu epizodu Booster Akademije i sa mnom je danas gost kojeg ne trebam previše predstavljati u fitness industriji, a i šire, Nemanja Milović, dobrodošao. Bolje te naša obrati. Što me ne moraš puno preslijeti? Sada mi to objasni. Sad ću ti jednu stvar reći. Ja sam tebe vidio na društvenim mrežama, počeo se vidjeti prije već dosta nekog duljeg vremena, pošto sam ja isto, ajmo reći, u tom fitnessu i to mm-hmm. sve... Šta ti je prvo iskočilo? To me zanima. Iskreno ne znam koji video točno mi je prvo iskočio, samo znam da je bio neki ono... o mentalnom zdravlju. Aha. Nešto dobro. O mentalnom zdravlju je bilo gdje si pričao. Ne mogu ti konkretno sad reći koji video. Dobro, i tu dobro, sam dobro. Ušao u onaj, kako se to kaže, rabbit hole gdje sam onda počeo gledati te videe i to. I onda se skužio, ok, kao ovaj lik zna šta priča, jer je ono... Puno na sceni ima nekih stvari s kojima se ja nužno možda ne slažem. Kod tebe još to nisam vidio. O, baš sam teo da kažem, aj odmah prvo to tema, šta se ne slažeš? Daj odmah. Iskreno do sad nisam ništa vidio da se kod tebe ne slažem, što mi je bilo onako kao, imaš onako kao moj approval, nije da ti treba, da. Ali kao ovaj, smatram da si generalno on point. Znaš koji sam ja lik? Ja sam lik da ovaj, volim da se neko ne slaže, da bih naučio nešto. Znaš, ako se ti ne slažeš, ako imaš argumente i podržane su pogotovo ovaj, od nauke, gde se ja dosta ovaj, edukujem i mnogo čitam ovaj, svega, u posljednje vreme pogotovo, e onda ovaj, sam ja ono kao, ček, ono, vučem te za rukave, ajde, gde sam pogrešio da znam u buduće, pošto ću dosta da pričam, znaš, neću puno da grešim. Da. I tako ja ovaj, tražim to neko moje unapređenje u znanju, znaš, i ovaj, što više imam znanja, vidim da više ne znam. Znaš? Da, ali recimo, mislim da, slažem s tom, moja razmišljanja su generalno utkana onak u logici, znaš, ja ono, i kad ulazim u neko znanje, volim znat neko preznanje zašto to uopće postoji. Da. Recimo, ja kad sam učio na fakultetu, kad god bi učio i skripte, ja bih padao ispite, nema šanse. Ja sam uvijek morao učiti puno dublje u materiju da bi uopće mogao proći ispit, jer ako ja sad naučim protein je to i to, djeluje na tijelo tako da povećava mišiće, karikiram. Znaš, ako ne znam mehanizam, ja ću to zaboraviti. Ja pokušavam kroz edukaciju na mom profilu koje meni u opisu profila stoji besplatne naučne informacije o ishranim treningu, snu, rutinama, navikama, suplementaciji i tako dalje i moja, velikim slovom moja, istina u životu. E sad da objasnim prvo i drugo. Znači prvo je da ja pokušavam da edukujem ljude o mehanizmima kako nešto utiče na ljudsko telo i kako ljudsko telo funkcioniše. Jer ti kad razumeš mehanizme, ti onda imaš slobodu. Da. Ti onda možeš da pojedeš nešto, da ne treniraš neki dan, da ne znam, ne spavaš dobro jedan dan i tako dalje, ali shvataš da to moraš da balansiraš sa nečim drugim. I ti imaš dosta veliku slobodu u opciji. Da ne moraš da pratiš jedan plan ishrane i da se nerviraš zašto nisi pojeo 50 grama ovoga, nisu prodavnici imali i tako dalje, ili je propustio sam jedan trening, a ceo plan mi je propao i tako dalje. Tako da ljudima dajem tu dubinu, znači deep dive za nešto, znači ako pričamo, ne znam, o spavanju, nauka o snu, druže, imaš podcast, 2 sata, Kosogor podcast, nauka o snu. Koje su faze sna, šta, kako ga poboljšati, šta ako ne spavaš dobro, kvalitet sna, kako utiče na all cause mortality, kako utiče na energiju, kako utiče na kako koristimo šećer. Znaš, mislim, to je dosta velika nauka. Ako ti upoznaš mehanizme i ako jednom saslušaš, dosta će ti toga biti jasnije i objašnjeno. E, to je moj prvi pokušaj sa ovim profilom koji je na društvenim mrežama. Drugi pokušaj je ovo što ti kažeš mentalno. Znači, ja sam uvideo da dosta ljudi me pita šta ja mislim na tu temu, šta rad na sebi, ne znam, jutarnje navike, zahvalnosti i tako dalje. Ja sam počeo samo da odgovaram neku moju istinu, sa velikim slovima moju, i vidio sam da to dobija veliku pozornost i da je to velika odgovornost pričati o tome. Ali hoću uvek da se ograničim, niti sam psiholog, niti se bavim time, nego ja sam čovek koji odgovara na vaša pitanja. Ja se tako predstavljam. Znači, nekako kad sam ko edukuje s jedne strane i ko odgovara na vaše pitanje. Ali možda baš zato si toliko i lego ljudima. Ti više pričaš po nekom empirijskom iskustvu. Tako ti je. Imaš neki svoj empirizam, što si prošao i što tebi djeluje. Nemaš ono strogo znanstveni radovi su rekli da je to tak, ti se moraš držati tog. Tako je. Možda baš zato si ti najviše lego ljudima i meni. Možda zato ja se generalno slažem sa više manje svime što sam do sad čuo od tebe. Tako da moguće da je do toga. Da, to je kombinacija toga. Šta je nauka rekla i šta je sa ove druge strane kao moje empirijsko iskustvo. Imam ga, imam i godina, tako da ovaj...
volim šta radim, volim šta pričam, obožavam moju platformu i ja uvek kažem sad predajem dosta i neki marketing, neki branding, neki prodaja i tako dalje momenta, to već 7 godina predajem fitness preduzeće za ovaj predmet. Ono što govorim uvek, znači osnovni cilj vam je da načinite vašu društvenu mrežu, da vam je to omiljeno. To je onako je ego izjava do bola, ali to je valjda neki cilj. Tako da volim da uđe na kod mene na društvenu mrežu, zato što je šarenoliko, zato što je uvek to moja istina, u nekim trenucima Nemanje Milovića od pre 2 meseca ili 2 godine i ima tamo i od pre 5 godina i sve sam to ja. I volim da pogledam ko sam bio i šta sam sada i onda da vidim gde možemo dalje da napredujemo i gde mogu dalje da idem. Kad smo već kod toga, šta misliš koliko kompromitiraš i da li uopće kompromitiraš imalo svoj karakter sa možda nekim kontentom koji smatraš da će možda bolje proći, a da to nisi totalno ti? Da li to radiš uopće? Vidi, to je, ja sam, barem mislim da ljudi vide to, ali ja sam totalno obrnuti. Ja imam ljude koji su mi mentori i savjetuju i tako dalje. Imam ostale influencere kao prijatelji i tako. I njima je uvijek jedna rečenica, šta će dobro da prođe? Ja to kažem, brate, stop chasing the viral. Da. Nemojte. Moja društvena mreža je kao moj dnevnik. Ono što bi ja, ili kao galerija. Ja kad sliku neku hoću stavim kao uspomenu, ja je stavim na Instagram da mogu da se vratim. Recimo, bio sam u Majamiju, sad mogu da se vratim. Imam vlog iz Majamije, ja mogu tamo se vratim. Čovječe, pogledam 2-3 minuta kao da sam tamo. Onda, neko me nešto pita, ja odgovorim, meni je to kad gledam ja šta sam odgovorio, čovječe, ovo je, baš se slažem sa ovim. Što sam rekao, sam sa sobom. Hoću ovo da bude na mom društvenom mrežu, zašto sam to ja. I zašto je to moja istina. Nema veze, znam da neće biti, nije dobar hook. Uvek mi je iz podcasta, i iz ovog podcasta ću imati gomilu rilseva. Ono što je problem, kad snimaš podcast, ti nemaš dobar hook. Ti najbolji znaš šta je hook. Prvih 5 sekundi. Sad ću da vam kažem 3 nemoguća načina za. A ovaj je radio, mislim, to je hook da nešto privučeš pažnju. Ja to nemam. U podcastima to ne možeš da imaš. I mnogo bi bio bolji moj Instagram, sa mnogo više pratioca, sa mnogo većim ričem, da ja sve ovo što imam, da snimam sam i da pravim hook. To bi puta 2 puta 3 bilo. Ponekad se znaju izvuć ok hookovi, a ja generalno kad radim, na primjer, pitanja, radim da imam te soundbite-ove koji bi možda mogli kao daj mi 3 ovo, 3 ovo, 3 ono, kao što sam ti poslao, bit će nekih stvari koje ćeš možda moći izrezati ok. Ja preporučujem ljudima, ja edukujem ljude da imaju dobar hook, samo što ja to ne primenjujem na sebi, zato što mnogo izlačim iz ovih nekih emisija, podcasta, znaš, i onda što da se ponavljam? Sad treba to isto u sobi da kažem nekoj sa vrhunskim hukom, sa vrhunskim osvetljenjem, zvučenjem, isto mi je. Ne menja moju istinu. Tako da mi je to mnogo bitnije od riča i tako dalje, a sad tu je rič pa je tu, tako da meni je dobar, meni je dovoljno. Ak je dobro, nek tak i ostalo. Baš to, baš to. Kako kreće tvoje putovanje, odnosno tvoj put u fitness industriji i zapravo kako si došao do gdje jesi, koji su tvoji neki početci bili i šta je trebalo da dođeš do ovdje da tvoje mišljenje bude toliko uvaženo u industriji? Moji početci o fitnessu su krenuli sa mojim ocem. Moj otac je profesionalni sportista, bio košarkaš, bio je difovac i nekako mi je udahnuo taj fizički Ti si isto difovac? Da, taj fizički aspekt od malih nogu. Bukvalno, kad sam krenuo da hodam, već sam krenuo s nekim vežbama i kada se vratim 30 godina unazad, da vidiš one video kasete i neke naše porodične okupljanja, šta ja radim, sklekove, šta ja radim, trčim, šta ja radim, vešam se po nečem. Znaš, to je, sve gledajući mog oca, kako je on fizički aktivan, ja sam to teo da nekako, da mu se svidim što se kaže i to je super konekcija bila. On i ja smo se uvijek konektovali na tu fizičku aktivnost. To sam nastavio tako što sam ja bio košarkaš. Već sa 8 godina sam igrao košarku do 21. Upisao sam također kao on fakultet za sport i fizičko vaspitanje, iako su me svi savjetovali zašto to, dobar si jako učenik, niko nije iz Karlovačke gimnazije koja je čuvena neka jezička gimnazija kod nas u Srbiji, upisao DIF,
Bilo je samo dvoje ljudi iz generacije ukupno koji su upisali, ja sam jedan od njih. Da. Svi su me savjetovali da ne, ono, upiši psihologiju, filozofiju, u tome si super, u tome si dobar, to te interesuje. Ali ako si bio dobar u sportu, kao, da li nije bilo logično da ti kažu da, upiši kao DIF? E da, sportisti, ali ne iz Karlovačke gimnazije. To je posebna gimnazija, ovaj, ljudi se sećaju te gimnazije po Lajanju na Zvezdi, postoji jedan film, naš kultni, ne znam da si gledao, uglavnom to je ta gimnazija i tamo je onako ovaj, dosta drugačija atmosfera, ima mnogo malo, to je mnogo malo, ima malo učenika, bilo nas je 16 u razredu i mnogo se ulazi duboko u književnost, psihologiju, filozofiju, tu sam ja u stvari zavoleo od dana što pričam. Ali pretpostavljam da onda i kod vas isto koji kod nas, ja sam isto završio kineziološki, kod nas je KIF. Da, znam da. Isto je postoji nekakva averzija prema tom fakultetu i smatra se da to nije znanost. Kao dosta ljudi koji nisu zapravo upoznati sa kineziologijom kao sa znanošću, ona pljuju malo po DIF-u, KIF-u i ostalim granama. Ja kažem ovako, da li vam je potreban fakultet sporta i fizičko vaspitanje da budete personalni treneri i da se bavite fitnessom? Apsolutno ne. Da li će vam koristiti? Apsolutno da. Apsolutno da. Zašto? Ja sam za 4 godine naučio temelje, osnove i kao da sam naučio jedan jezik sa kojim se kasnije čita sva naučna literatura i sve knjige iz fitnessa koje sam pročitao. Mnogo bolje ih razumem nakon 4 godine završene fakultete. Tako da to je moj uvek odgovor, da li nekom preporučujem, ne znam koji ti je put. Ja, ovo je bio moj put i zahvalan sam tome što sam 4 godine proveo u onako neverovatnoj spartanskoj priči, ne znam da to bilo kod tebe, ali nas 30 muškaraca onako smo ujutru rvemo, pa onda plešemo posle toga, pa onda imamo neku teoriju, pa onda vidi, to je ceo dan ispunjen nekim sportom, nekim aktivnostima. Od 8 jutra do 4 popodne si kod nas. I učiš o ljudskom telu i konstantno. E sad, ja da bih voleo da je bilo malo više nauke koja je praktičnija i koja je pragmatičnija, da možeš da koristiš to za posao, apsolutno da. Ali šta se radi? Mora malo da se updateuje fakultet. Mislim da su ga updateovali u poslednjih 5 godina sa ovim interesovanjem koje je youtuberi koji se pozivaju na nauku, vi sad ovo, to nije bilo moje vreme, Instagram ljudi koji se pozivaju na nauku, s TikToka, svugde je nešto. Mislim da je to natralo malo instituciju fakulteta da level upuje i da shvati da ne proizvode oni profesore fizičkog. Da, manje od 1%. Da. Nego proizvode kondicione trenere, personalne trenere, fizioterapeute, trenere koji radi sa decom, trenere koji radi sa odraslim, trenere koji radi sa dijabetičarima, koji radi sa ženama, koji rade weight loss, koji rade rehabilitaciju. To treba da ide fakultet. A mi smo 4 godine učili kako da budemo profesore fizičko. Ja to nisam teo, nisam ikad bio. A nisi nikada imao aspiraciju raditi u školi? Od početka ili kad si upisao? Nisam. Šta je bio cilj, znači na dan upisa na fakultet, šta je bio plan, šta ćeš ti biti poslije diplome? Pa znaš šta, i to mi je jako drago što ću sad da kažem, ali apsolutno nisam imao plan. Apsolutno. I nemojte uopšte da ako imate 18-19 godina da vam neko kaže da morate imate plan neki. Jer je to, apsolutno nije istina. Ja sam imao samo ljubav, aspiraciju prema tome. Voleo sam da treniram, bio sam sportista, teo sam više da naučim ljudskom telu. Ok, gde se to radi? Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja. Ja sam posle 1. godine otišao u 2. godinu gde sam bio skroz drugi čovek. A da ne pričam još posle 3 godine. Taj lik je onda je zavoleo da radi s ljudima. Moja priča je jako specifična i čuda zato što ja nisam uopšte hteo da budem personalni trener. Ja sam bio košarkaš, ja ste da budem košarkaš. Međutim, moja majka je imala druge planove za mene i rekla imaš 2 meseca ili ću da te izbacim iz kuće, moraš da radiš. Završio si fakultet, imaš 22 godine i šta si, sportista, od 200 eura mesečno primaš i radiš kao obezbeđenje po koncertima, kao organizator žurki, radiš selidbe i radiš neka čankera i na egzitu i tako dalje. Moraš da se ozbiljiš, moraš da nađeš neki posao pravi. I tu je moja raskrsnica, šta ću da radim ja, onako,
klinac od 22 godine usijena glava i onda vidim neki poster koji je već bio tu na fakultetu, ko zna koliko, međutim ja ga nisam video, nego keva mi je stres, jednak uski fokus, sad sam video da. Priliku za rad, na posteru je pisalo ovaj, prijave za grupni, tražimo grupne trenere. Mm-hmm. Ja s grupnim trenizima, znači nikad ništa nisam imao u životu, nic sam znao. Znači na blef. Na blef, otišao na blef, rekao dobar dan, ja sam ovaj, tu da budem personalni trener. Kaže, dečko, ti si pogrešio, si audiciju, ovo nije za to. I ovaj, to je jedna simpatična priča, vratno sam mi se svidio, rekao, ajde, okej, okay, dođi sutra ovaj, na neki intervju. I onda sam na intervju otkrio šta je ovaj, biti dobar student i da sam znao ovaj, odgovore aha, na ozbiljna dobro, pitanja. Dobro. I otkrio sam još jednu jako čudnu stvar, a to je da sam ja već pa dve, dobre tri godine bio već personalni trener, a da nisam ni znao. Da kako? Zato što sam ja ovaj, mojim prijateljima koji su bili aha. isto kolege, koji su isto učili kao ja, sam ih trenirao. U mom podrumu, u mojoj teretani. Imao sam u podrumu teretanu i tu sam trenirao ja i uvek sam bio jako dobar student i drugačije sam trenirao i onda tamo ovaj fudbaler koji igra drugu ligu, odbojkaš koji je u reprezentaciji, rvač koji je također u reprezentaciji i MMA borac koji je kasnije bio u FC-u, su bili u fazonu e, možemo mi treniramo s tobom. A znači ti si s njima radio i ono i specifične treninge za njihov sport. Da. Znači nije da si samo radio fitness, hipertrofijski trening. Ne, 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 u početku sam ja samo kondicioni radio. Ja ozbiljno. Da, ja sam fakultet upisao da ja budem bolji košarkaš. Ja naučim okay. kondicioni trening za košarku da ja budem bolji. Međutim sam onda naučio za sve, ušao sam u mehanizme, kao što smo pričali na početku. Kad uđeš u mehanizme, onda ti možeš da samo dodaš na to da analiziraš granu sporta i da analiziraš poziciju. Kada analiziraš poziciju, onda možeš da istestiraš tog čovjeka i onda više šta mu fali za tu poziciju, za tu granu sporta i koji su mehanizmi da ga ti treniraš. Da. To je bio ti kondicionni trener. A u kojem trenutku dolazi do te digresije iz košarkaša u fitness ličnost, odnosno u kojem trenutku u potpunosti napuštaš košarkaški trening i ulaziš u koje je sljedeće pitanje u svoju granu fitnessa, koja je bodybuilding, crossfit, kad sam počeo raditi kao personalni trener. Kad si počeo raditi? Da, vrlo brzo sam ovaj, imao dosta klijenata gdje mi je oduzeto vreme i nisam mogu više trenirati košarku. I onda sam vidio da je ono ljubav za ljubave, znaš, košarka mi je prva ljubav, najveća u životu i dan danas sanjam, ono, ide himna, ja, znači, vidi, naježim se sad dok pričam, ono, vodim, postavljam akcije, finta, op, 45, trojka, pokazujem u publici, znaš, ono, mislim, sve mi je to ostalo nekako, vidi, ja to sanjem jednom mesečnom minimum. Znam kak ti je, to je, meni je nogomet tak slično. Eto viš, da. I onda je ljubav za ljubav se desila kad sam ja počeo treniram ljude i pogotovo kad sam počeo trenirati sportiste, gde sam onda živeo kroz njihove karijere. Trenirao sam jednog Darka Miličića koji je bio u NBA-u, trenirao sam Strahinju Miloševića koji je tad bio u Partizanu, Final Four su igrali, trenirao sam Bojana Veličkovića koji je bio na pragu da uđe u UFC i koji je ušao u UFC, trenirao sam Dušana Domovića Buluta koji je bio broj 1 Red Bull 1-1 igrač, kasnije je osvojio svetsko prvenstvo sa reprezentacijom 3x3. Znaš, trenirao sam dosta nekih rukometaša, odbojkaša koji su reprezentativci i onda sam ja živeo kroz njihove karijere, mnogo sam zavoleo to. Međutim, onda je opet se desila ljubav za ljubav, onda sam zavoleo kad sam vidio koliko ja imam u stvari mnogo veću promenu kod rekreativaca. Mm-hmm. Kod ljudi koji su depresivni, anksiozni, gojezni, ne mu kažem bolesni, ali daleko od zdravi. Znaš, koji su u nekom bolu, lumbalni bolni sindrom, koji ne žive baš najbolji život. Njima, kad sam vidio koliko promenu mogu da uradim, kad su počeli njihovi doktori da me zovu, da kažu za 6 mjeseci šta ste radili vi, krvna slika je drugačija, CRP je drugačiji, sedimentacija, čovjek hormonski, endokrinološki, drugi čovjek, znači mi smo ga 2 puta slali jer nismo mogli da verujem. Znači kad sam to video koliko menjam, e tu mi se javila prava ljubav i tu sam se pronašao. Znači da menjam živote ljudi koji nisu toliko upoznati. Znaš, ono, klasični lik 21. veka koji ima porodicu, gomilu stresa, gomilu problema, posao, egzistencionalne primjer, onaj, prirode i koji jednostavno na 10. mjesto mu je koju namirnicu će da unese, da li će da spava u 11 ili 12, kad će se probudi, da li će da trenira, da li će da šeta,
Znaš, to mu je ono kao, čekaj, što bi šetao? Imam kola. Mislim, e, tim likovima sam počeo da, i naravno i ženama, sam počeo da menjam živote skroz. I kad sam vidio koliki tu mogu da imam impact, e, onda sam se zaljubio. I odatle kreće moja ovaj, ljubav prema svemu ovom sada što ćemo pričati. Znači, koja je razlika, ok, razumijem koja je razlika, ali koliko je tebi bilo draže ili manje drago raditi sa laicima i sa profesionalnim sportašima? Vidi, profesionalnom sportistu ti možeš da pomeriš 1, 2, 3, 5%. Možeš da mu pomeriš performanse. Znaš, i da ti kažem nešto iskreno, iz ovog ugla, iz ovog mindseta, iz ovog sada Nemanje Milovića, ajde, mislim, meni je totalno van moje životne misije i vizije da ja nekom našom promenim, da mu dodam 2 cm odrasa. Meni je to smešno. Da. Iskreno. I da ga ubrzam 0,08 sekundi na 100 metara. A je li šta radiš sa profesionalcima još? Ne. Samo... Ne, okay, jasno. Okay. Znaš, iskreno i sport mi je ovaj, iz ovog mindseta kog gotovo mi je nepotrebno. Da, kužim. Totalno. Znači, ja vidi, Novak Đoković, respekt. Duboki respekt. Ali najmanje zbog tenisa. To mu je samo platforma da on nešto tamo promeni. Ali čekaj, sad hoćeš da mi kažeš da je sad fudbal, ti voliš fudbal. 11 milionera igra protiv 11 milionera, da, mi gledamo na nekoj zelenoj travi sa nekom loptom i oni prebacuju loptu kroz mrežu, kroz gol. Da. I da, čekaj, to sad najbitnija stvar. To ja govorim svojim baš prijateljima koji su baš opsjednuti nogometom. Ja generalno ne gledam nogomet, da se razumemo. Da. Ja ne gledam niti, ja ti gledam samo hrvatsku reprezentaciju kad igra svjetsko prvenstvo, europsko je to je to. Ova generalno me ne zanima. Ja, meni je žao zbog mene što ja ne igram nogomet. Ne, a to je apsolutno, mi se igramo. Ti si volao da se igraš. Ja da, ti govorim da. Sport, kao ono, cijela filozofija, ajmo malo da se, čekaj polako ono. Sad imaš rat ovaj, imaš porast ljudi koji imaju dijabetes, imaš porast gojaznosti, imaš porast depresije, imaš porast anksioznosti, imaš neke mnogo više stvari koje mnogo moraju da se adresiraju, a tebi je sport najvažnija stvar koja je od rimskih carstva leba i igara bilo da se skrene pažnja sa važnih stvari koje ti stvarno utiču na život. A ne fudbal. Fudbal ti ne utiče na život. Da li je reprezentacija pobedila i tako dalje. On te stavlja u grupu gde ti imaš neki dopamin, malo adrenalina i gde se ti osjećaš kao deo neke grupe koja navija za da neki milioneri tamo daju gol. Mislim, iz ovog sada... To je sad do razine svijesti, znaš. E, baš to. Meni je to... I sad, ja treba da treniram nekog da on bolje šutne loptu. Da, kužim. Ok, iz te perspektive te razumijem. Razumeš. Da. Jer znam da inače ono neki zlatni standard svim trenerima koji dođu sa fakulteta je samo da dobijem nekog vrhunskog sportaša. I da Luka Modrić da me zove. Da. Sutra. I da kaže, mogu da radim s tobom mjesec dana? I ja bih rekao, Luka, vidi, respekt za sve što radiš. Znači, fenomena slik. Ali ja da tebe treniram kako ti bolje da zaradiš 50 miliona ili da daš još jedan go, meni je to, čekaj, ajde brate da sednemo, ajde da menjamo nešto, ajde, hoćeš da napravimo nešto, da hoćeš humanitarno napravimo, nemoj da se trenimo, ajmo napravimo nešto humanitarno, ajmo promenimo nešto, čovječ, pa data ti je platforma, meni je data platforma. Ja tebi treba moje vreme koje mi je ograničeno, a data mi je platforma da menjam nešto, da tebi promenim šut ili da te ubrzam ili... Meni je to mi je... Znači ne vučeš više iz toga satisfakciju neku? A nikako. I baš mi je van totalno mog životnog puta. A kad smo već onda kod toga... Daj mi Pazi, izvini, a Nemanja pre 10 godina je bio kondicioni trener reprezentacije Belorusije u tenisu. Živeo sam u Minsku. I taj Nemanja je bio zagrejan za to da ta reprezentacija Belorusije pobedi po svaku cenu. Tad su igrali protiv Austrije, ja sam ih spremao. Spremao sam kapitena reprezentacije, živeo kod njega kući, živeo sam za to. Znači, 10 godina razlike od da sedim ovde, skroz drugačiji bi odgovor čuo. Da, ja te to pitam malo s čuđenjem, zato što znam da sad svi moji kolege i svi generalno je uvijek smatra se da je vrhunac kineziologije kad si ono trener nekom velikom klubu ili nekom velikom igraču. Znam da svi love to i ovo je jako zanimljiva perspektiva osobe koja je završila kod vas DIF, koju tu apsolutno ne zanima.
a ostali bi ubili za to. Znaš šta mene zanima? Mene zanima, u ponedjeljak imamo humanitarni panel, Srđan Zirojević i ja, u Novom Sadu, na mom matičnom fakultetu, na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje. Pogledaj koja je stvar. Za sad se prijavili 600 ljudi, trebalo bi oko 1000 da bude do ponedjeljka, i skupit ćemo 1000 ljudi i skupit ćemo sredstva za Aleksandru. Aleksandra pati od najstrašnijeg tumora mozga, njena porodica se muči, treba im 20.000 eura mesečno da Aleksandra uopšte dobije šansu za život. I meni je to moja vizija da ja mogu 0, kao onom sportisti što trči na 100 metara, 0,008 da promenim Aleksandri, a ne tamo nekom vrhunskom atletičaru na 100 metara, i da ja zbog toga dobijem državnu penziju zato što smo uzeli neku medalju. E, to mi je zadatak sad. Da, i nema dalje. Nema dalje. Mi ćemo da sakupimo 1000 ljudi, da sedneš pred 1000 ljudi, da ti neko da mikrofon i da ti pričaš svoju istinu o životu. I da te ljudi pitaju, da im tim odgovaraš. I da je to sve u svrhu, broj 1, humanitarno, broj 2, za te ljude da im promeniš svest, broj 3, da se ti jako dobro zabaviš. Broj 4, da unucima kažeš jednog dana, e, čoveče, pričao sam pred 1000 ljudi. Znaš kako je bilo lepo? Znaš koliko sam posle toga feedbacka dobio tih ljudi koji ti prilaze na ulici, koji ti prilaze da se rukuju s tobom. To je svrha. To je svrha. Kondicioni trener hrvatske nogometne reprezentacije. Pa šta? Ko je to? Da. Šta on menja? Tvoj pristup karijeri je više neki životni. Nije toliko, ajmo reći, taj karijerni. Da, ono, ti si više spoznao tu duhovnost kroz svoju profesiju. Ali evo, da oduzmemo duhovnost. Evo, gledaj ovako. Imaš čovjek od 45 godina koji ima autoimunu bolest, koji ima biološku starost kao da ima 65 godina, i ko je u vrlo jakim bolovima i vrlo je depresivan, mentalno ugrožen, fizički ugrožen, socijalno ugrožen, porodica pati, svi pate. I ti uzmeš takvog čoveka i posle godinu dana treninga, ishrane, edukacije o snu, navikama, rutinama, suplementaciji, imaš čoveka koji sad ima biološku starost od 20 godina manje, od 45, koji je zdrav, koji je sretan, porodica je sretna, on neverovatno kako se osjeća. E sad, uporedi to i uporedi kondicionirani trener hrvatske reprezentacije nogomet. Da, razumijem. Razumeš? To je jedan čovjek. Ovde je 15 nekih milionera. Meni to nema poenta. Ne, ja te apsolutno razumijem. Samo je zanimljivo mi je upoznat tako stajalište nekog koja je moj kolega. Razumijem, da. Da ima stvarno tak zapravo zdravo razmišljanje. Znači, nije sve kroz novac. No, ništa nije kroz novac. I to shvate ljudi kad dođu do novca. Da, to je istina. Znaš, kad dođeš do novca, onda će da shvatiti da ništa nije da... Novac ti je samo moneta koja ti obezbeđuje slobodu. Ako ga pravilno koristiš, ako ga nepravilno koristiš, on može da ti oduzme tu slobodu za koju si se kao borio. Da. Tako da je novac jako specifična moneta. Mnogo ja više cenim ljude koji imaju jednu mnogo, mnogo vredniju monetu, zove se vreme. Vreme, slažem, da. Tako je, plus sloboda, plus da govoriš svoju istinu, i onda na to da imaš novca, da ne moraš egzistencijalno da brineš, onda pričamo o čovjeku koji može da promeni stvari. To je savršena formula, da, za dobar život, s njim se slažem. Ali kad smo već kod te razlike između laika i profesionalnih sportaša, kak si ti postavljao, odnosno koja je razlika između postavljanja prehrane profesionalnom sportašu i jednom laiku koji želi promijeniti život? Pa znaš šta, kad profesionalni sportista ti imaš nekoliko, ajde kažem, modela. To je, prvo je da mu daš energiju za trening. Znači, ugljeni hidrati kod sportista i kod nekog laika, što ti kaže rekreativca, se razlikuju drastično. Njihov unos ugljenih hidrata je mnogo veći. Zašto? Zašto fizička aktivnost, koje to telo koje je puno mišića, znamo koliko mišići koriste glukoze, koliko troše kalorija, prvo kod ugljenih hidrata je mnogo velika razlika. Druga stvar, kod sportista opet ti moraš da im utičeš na oporavak mnogo više nego kod ljudi koji urade neku fizičku aktivnost koja je pola sata, 45 minuta. Ovaj sportista ima dva treninga dnevno, i opet je tu razlika i kod ugljenih hidrata i kod rasporeda proteina, masti itd. Ono što je glavna stvar kod rekreativca je otkriti prvo šta on trenutno jede, i drugo, kako to trenutno možeš da zameniš sa boljim namirnicama.
I treće, onda energetski unos. Ti kad mu promeniš to, znači kad prvo napraviš mu anketu, vidiš šta jede, vidiš šta greši, promeniš mu samo na malo bolje to i napraviš mu energetski unos, njega si lansirao. Dok kod sporta ti možeš da promeniš energetski unos i da promeniš kombinaciju ugljenih hidrata, da otkriješ šta sportisti, koja namirnica mu prija, u smislu da li on to voli, ono, dopamin, njegov mikrobiom, šta bolje podnosi, aha, da mu promeniš malo kroz ishranu neku hormonsku sliku, neku, da on ima više energije, ti si mu promenio, ali ne toliko, nego ne znaš da li je trening, da li je ishrana i tako dalje, njegove performanse će da budu bolje, bolje će se oporavljati. I to je sve nekako dugoročno. Kod rekreativaca ti kratkoročno vidiš rezultate. Čovjek se bolje osjeća, ima više energije, bolje spava, bolje je na treningu, gubi kilograme ako mu je to cilj, dobija mišićnu masu i tu možeš mnogo toga da promeniš. Znači, broj jedan što treba promeniti je navike u ishrani. I edukovati ga koja je ishrana prava za njega, kako on to da prepozna, koji su simptomi tela kad on pojede nešto, kako da on sluša telo i koliki je njegov energetski kapacitet, to je koliko kalorija on da unosi dnevno. Kako se to meri, kako da obrati pažnju na to. I ti kad si ga to naučio, ti si mu promenio život. Zašto će sledećih 30 godina možda da te sluša, ako možda te posluša, to će mu uticati na sve aspekte života, na sve. Da, da. A daj mi reci, jel ova znanost oko postavljanja prehrane oko tvoje krvne grupe, jel to drži vodu? Pa ima smisla, ali ne, ali to je dosta, dosta kompleksno. Ima cela nauka oko toga, knjiga i tako dalje, nije da je mit. Vidim da je to nije sad, da je mit. Nije mit. Jer nije vidim mit. Da je sad dosta nešto trenda oko toga postoji, ne znam ću koliko je to zapravo nije dobro istraženo, da. Ja isto nemam pojma. Da, treba se udubiti, nije mit, ali nije nešto što treba da se pridodaje toliko pozornosti. Mm-hmm. Okay, okay. Definitivno. Znači ono što mi treba da razumemo ishrani je broj jedan koliko mi kalorije unosimo. Calories in, calories out. Da. Zašto? Ako je calories... To je ono staple, meni isto. Znači, to je broj jedan. Samo iz jednog razloga. Zato što ako si konstantno u suficitu, bit ćeš gojezen. Ako si gojezen, imaš veće šanse da budeš insulinski rezistentan. Ako si insulinski rezistentan, imaš mnogo veće šanse da dobiješ diabetes mellitus tipa 2. Ako imaš diabetes mellitus tipa 2, imaš mnogo, mnogo manji život nego što bi imao bez diabetesa tipa 2. Znači, to je vrlo jasno. A znaš šta, imaš manje očekivani život i kad imaš insulinsku rezistenciju. A znaš šta, imaš i manje očekivani životni vek ako si gojezan. Tako da to je broj 1. Broj 2 su makro i mikronutrijenti. Kvalitet unosa namirnica. Najjednostavnije što možete da znate je kroz jednu rečenicu jedite hranu koja je u obliku kao što je u prirodi. To ću vam svi reći, whole foods. Znači, izbjegavajte procesuirane stvari. A kako bi savjetovao ljudima da dolaze do iste namirnice, ali da je u boljoj kvaliteti? Recimo ovo sad, namirnice koje se pojavljuju da su GMO i slično, ali imaš ti neku svoju tehniku ili način na koji dolaziš zapravo do najboljih mogućih namirnica Pa vidim, u 21. veku je izbeći da je nešto GMO ili da je nešto procesuirano je veština. Da, je veština. Svugde smo okruženi stvarima koje su ultraprocesuirane, znaš, koje su puna omega 6 proinflamatornih masnih kiselina koje nas izjedaju. Svi smo pod hroničnom inflamacijom, odmah da vam kažem, to je loša vest. Možemo se boriti protiv toga, to je dobra vest, ali za početak imamo veoma loše vesti, bez da zaplašim nekoga. Ono što mi možemo je da malo bolje naučimo da čitamo ambalaže, koje i onda i kad naučiš dosta je stvari skriveno, ali barem imaš jedan level protekcije. Da pojednostavimo ljudima koji hoće sve u jednu rečenicu. Ako ti treba 3 godine biohemije da ti znaš šta si upravo pročito, nemoj to da jedeš. Ne samo da jedeš, nego nemoj to da mažeš na lice, nemoj to da stavljaš na kožu, nemoj da ti to bude šampon, nemoj da ti to bude pasta za zube. Ako je puno ovih emulgatora, ako ti okreneš sastojke i ako ne razumeš šta je to, nemoj to da koristiš.
ako ne možeš da pojedeš pastu za zube ili neku recimo kremu, ako nisu sastojci koji su jestivi, nemoj to da upotrebljavaš. Mi moramo da razumemo da je koža receptivna, da ulazi u krvotok, isto kao kad pojedeš nešto. Samo su drugačiji mehanizmi. Znači, ti onda koristiš kreme? Znači, ako koristiš kreme? Ja se trudim da izbegam. Postoje sad aplikacije dobre na svetu. U New Yorku je bila jedna super aplikacija. To je moja devojka, zna, ona to prati, skenira sve živo. Ne znam ime aplikacije, ali znam ja ime aplikacije. Da, ima i kod nas. Onda su ljudi tražili od nje i videli da ne može da skine kod nas. Međutim, ima i kod nas slično, da go nešto. Ima nešto, ima. Ja sam imao čak skinutu, ne mogu se sjediti sad kako se zove ime. Ali gledaj šta je zanimljivo. Znači, zanimljivo je sljedeća stvar. Ne možete vi da izbjegnete sve, ali postoji nešto što se zove manje štetno, srednje štetno i visoko štetno. E, crveno je visoko štetno, to izbjegavaj. Taj neki glifosat, taj neki xenoex estrogen, to ne moraš da unosiš ako ima bolja alternativa koja je srednje štetno. Onda izaberi srednje štetno. Ako ima nešto koje je manje štetno, skoro sve je štetno. Kad pričamo o kozmetici, kad pričamo o pastama za zube, kad pričamo o stvarima da ti je dah sveži i tako dalje, znači postoje nešto što je visoko štetno, kao što je jel koristiš za usta tekućinu? Za ispiranje. Za ispiranje usta. Koristio sam jedno vrijeme čak svaki dan i onda sam pročitao da ubija sve i zdrave bakterije. Listerin, loše, tako je. Da nije baš prezdravo. Ti ustima imaš mikrobiom koji je sam po sebi, koji je dosta bitan zato što se sve susreće šta jedeš sa tim mikrobiom. Ti imaš taj listerin koji ubija mikrobiom u ustima i zbog toga. I koja je posledica? Posledica je manje informacije na mikrobiomu u crevima, što znači manji imuni odgovor. Endokrinološki si možeš da imaš posledica. Znaš, a kad imaš endokrinološki posledica, to utiče na raspoloženje, to utiče na reproduktivne organe. Cijeli sustav lagano, da. Tako je, tako je. Tako da, znači, mi kad te neke stvari znamo, i zbog toga je moja platforma, ja sam to tako shvatio, daj da promenimo neke stvari što možemo, sa visokoštetne na niskoštetne, ako nema drugih opcija. Ali to je, ti imaš jako zapravo težak, imaš Sizifov posao, zato što ti imaš posao gdje ti moraš informacije koje su sa jako visokog razmišljanja pokušat nekako objasniti da bi šira masa razumjela. Absolutno. Jer mi ako sad krenemo pričati o tom, ako ispereš usta vodicom, to krene utjecati na mikrobiom, krene utjecati na ovo, na ono, nakon toga na žlijezde i hormoni će se poremetiti od jedne vodice. Kako ćeš ti sad to objasniti nekoj osobi, ako ajmo reći, nije toliko educirana što se tiče anatomije ili fiziologije ljudskog tijela. Pa znaš kako, reću, voda za ispiranje usta se najbolje koristi kao kućna hemikalija za čišćenje poda. Toliko je jako. E sad, hoćete to da stavljate u usta, ok, ako nećete, saslušajte me dalje. Postoji nešto što se zove kokosovo ulje. Kokosovo ulje je jedna od najzdravijih supstanci koje možete staviti u usta i promućkate svodom. Za oil pulling se to zove. Tako je, oil pulling. Imaš od 5 do 15 minuta tehniku oil pullinga, znači svako da izgoogla to. I to je za mikrobiom usne duplje najzdravija stvar koju možete uraditi. Tako da, eto, znači to je jedan video koji smo napravili sad odjednom. Ma neki jedan čovjek promenio. Ali je 1000 ljudi promenio. To je moja promjena. To je moj sam sebi. Bravo, brate, vidi, znači ovo sad su ljudi radili, sad više ne rade, nego rade nešto što je zdravije, što ja znam da je zdravije, što sam proverio milijardu puta. I što znam ceo mehanizam zašto je zdravije. Ajmo dalje, šta možemo dalje da promenimo? Znači, tako funkcioniš. Da, zanimljivo. Zapravo dobra tehnika. Imaš kao ovaj šok faktor, Zanimljiva tehnika. Daj mi reci, ako već nekom rekreativcu ideš postavljati prehranu, to imaš neki poseban omjer makronutrijenata kako ih postavljaš ili je... Pa znaš šta, uvijek kažem, vidi ovako. Generalno, ako govoriš široj masi, ili bi postao neki generalni omjer? Pa bih, postavio bi, kad govorim o rekreativcima i o ishrani, prvo ajde podesimo proteine. Ono što nauka kaže je od 1,2 do 2,2, znači široki je taj range grama po kilogramu telesne kilaže. Ja sam na to da, lakše ćemo zapamtiti, 2 grama proteina po kilogramu.
Znači, ako ti imaš 100 kila, to je 200 grama dnevno. To smo rešili. Ajmo sledeću stvar da rešimo, veliki makronutrijent i veliko pitanje, masti. Šta ćemo s mastim? 1 gram masti po kilogramu. To se lako pamti. Ali tako? Da. Imaš 100 kila, 100 grama masti. Ne brinite za zasićene, to ćete svakako uneti kroz našu hranu sa 21. veka. Za to nemojte da brinete. Važne su, ali prezasićeni smo time. Brinite o nezasićenim masnim kiselinama. O poli i mono nezasićenim. Tako da, puno koštunja ovog voća, puno avokada, puno ribe, suplementacija omega-3 i sad smo i tu okej. Okay. Šta nam je ostalo? Ugljeni hidrati. Je li tako? Da. E sad, kod ugljenih hidrata hoćeš, čekaj, hoćeš u periodu jesi mase, hoćeš da dobiješ mišljenu masu ili ćeš da mršaviš da gubiš masti. Ako hoćeš da gubiš masti, onda ćemo prvo da te testiramo, da vidimo koja je tvoja potrošnja otprilike, pa ćemo onda ugljene hidrate prema tome modulirati. Ako si u mišljenoj masi, opet ćemo to odurodimo i između, ne znam, 3 i 5-6 grama po kilogramu ugljenih hidrata ćemo da ti podesimo prema tvojim potrebima, prema tome koliko ti trošiš i aktivno i pasivno, aktivno na treningu, pasivno kroz ostale aktivnosti u toku dana i prema tvojoj morfologiji. Da li imaš 100 kila, da li si žensko od 50 kila, to je drugačiji unos ugljenih hidrata. Ova dva ostaje, znači imamo proteine i masti, ugljene sa ugljenim hidratima ćemo se igramo. Znači oni su variabilna komponenta u ovoj tri. Test, retest, da. Test, retest. Samo menjaš ugljenih hidrata. Ovo ostaje isto. Pored toga ćemo da vidimo šta ćemo sa vlaknima. Ajmo da povećamo vlakna koja se triput ili dva put manje generalno unose nego što je preporuka. Znači ti kad unosiš procesuiranu hranu, čega ona nema? Vlakana. Ajmo da vidimo. Povrće, voće, ajmo da povećamo vlakna. Ajmo povećamo i polifenole, ajmo povećamo antioksidanse. Ajmo da unosiš whole foods, namirnice kao što se nalaze u prirodi. Kad smo to uradili, onda ajmo da izvadimo krvnu sliku, da vidimo šta si u deficitu, da vidimo gde si sa magnezijom, gde si sa vitaminom D, gde si sa stvarima koje možda može neki suplement, a pre suplementa neka namirnica da pomogne. I evo, sad već sam ti dao blueprint za rekreativce, krenuli smo od proteina, stigli smo do mikronutrijenata, do vitamina i minerala i onda ću da ti sastavim plan ishrane koji je, evo, za tebe, vidimo se za mesec dana, izvadimo krvnu sliku, staneš na vagu, izmerimo obime, izmerimo 7 kožnih nabora, procenat masti i da vidimo prvo i najbitnije kako se ti osjećaš. Da, da. To je najbitnije. To je istina, da. A sad kad smo prošli prehranu, idemo doći do one stvari na koje ljudi više klikaju. Da. Koji suplementi djeluju? Koji suplementi? Što misliš zapravo koliko su ljudima potrebni suplementi? Jer jako često zapravo njima suplementi nisu suplementi, nego zamjenjuju cijele obroke sa njima. I po tvojom mišljenju, koja su tri suplementa koja bi preporučio svakom rekreativcu, odnosno svakoj osobi na svijetu? Pa vidi, bez dvojbe, tri suplementa koje bi preporučio svakom je neka forma magnezijuma, to je broj 1, broj 2 omega 3 masne kiseline, broj 3 vitamin D, pogotovo u ovom zimskom periodu. To su 1, 2, 3, zašto? Zato što smo u deficitu. Svetska populacija, preko 40% je u deficitu od magnezijuma. Zbog čega je došlo do deficita? Pa, zato što je... Loša prehrana, loša namirnica. Ne, nego zato što zemljište je ispušteno. Magnezijum. Magnezijum biljke ne proizvode, nego izvlače ga iz zemlje. Dobro. Zemlju mi koristimo u poljoprivredi i ispošćujemo je. Šta to znači? Osiromašćujemo je mineralima. I mi smo već s poljoprivredom se bavimo. Zemlja sada i pre 50-100 godina je skroz drugačije bogata mikroelementima. To moramo znamo. Mi smo u ogromnom deficitu magnezijuma, magnezijum nam reparira DNK, magnezijum nam utiče na neverovatno mnogo funkcija koje su i hormonološke funkcije, koje su i imunološke funkcije, koje nam i utiče na san, koje nam utiče na mišićne kontrakcije, koje nam utiče na formiranje kostiju. Magnezijum je, pa ja bih rekao, jedan od elemenata koji utiče na najviše reakcija i u našem organizmu. Ovo što je broj 2 su omega 3 masne kiseline. Omega 3 masne kiseline, svi smo u deficitu od omega 3, nažalost, koja je antiinflamatorna.
a mnogo smo u suficitu od omega 6 koji su proinflamatorni. Opet zbog načina prehrane. Mi ne unosimo dovoljno ribe, a i ako unosimo, to je riba koja je odgajana u ribarnici, je li tako? Ona nije jela alge. Riba koja nije jela alge nema omega 3. Ne proizvodi riba omega 3, nego ona jede alge morske i zbog toga unosi omega 3 i zbog toga ona ima omega 3 kad je mi tamo neki ribar uhvati i odma spremi kao hranu. A zapravo naš cijeli prehrambeni taj lanac je zapravo od srži onda u lošem stanju. Mi smo u deficitu od srži, da, od početka našeg prehrambenog. Šta misliš zašto je sve više gojaznih ljudi? Šta misliš zašto je sve više bolesti? Šta misliš zašto je svake 5 godine se neka nova bolest imenuje koja nije bila? Da, pa mislim kao generalno to pripisujemo samo ovoj procesiranoj i fast food hrani kao i jednostavno lošim kao prehrambenim navikama, ali mi sad dolazimo do toga da čak i ove stvari koje smatramo generalno zdravima, da su one već deficitarne u nekim mineralima koje bi trebale imati. Pa vidi, evo, uzmi primjer mesa. Ne postoji zdravija stvar. Zašto je čovjek u praistoriji rizikovao život svoj svaki dan da ulovi nešto? Da. Ali to meso, ta životinja, ona je živjela slobodno na svojim poljanama, je li tako? Mm. Hranila se drugim stvarima. Trčala, bila fizički aktivna. Drugačije živjela. Skroz. A sada naše meso je farma životinja koja je procesuirana znači koja je programirana da preživi. Imaju hormonske injekcije, imaju slobodno im nije kretanje, nema više ispaše, znači ne živi ta životinja kao što bi živjela u svom okruženju. I to menja skroz način, to menja skroz to meso koje mi unosimo. A jel smatraš onda da smo mi zapravo sad iz te perspektive čak malo i ovisni o suplementima? Kao da su nam potrebni? Da. Do toga smo došli? Došli smo do toga da neke stvari jednostavno ne možemo više da unesemo prirodno, kao što je to recimo omega 3, kao što je to magnezijum i moramo da imamo suplementaciju. To se zove fortifikacija hrane. Znači, recimo, posle Drugog svjetskog rata, da bi rešili zauške, fortifikovali su so jodom. Vidjet ćete sad koliko će biti u sljedećih 10 godina, planira se i fortifikacija kreatinom, gde će biti vjerojatno neko brašno ili riže ili tako dalje, i bit će hrana fortifikovana sve više. To je ono enriched, što piše, koje je obično s nekim mineralima, jer mi to ne možemo više ishranom da unosimo koliko treba. I ja sam za to da sve iz prirode koliko god možemo da unesemo. Ono što je moderan čovjek je, ako ne živi na planini na 3000 metara, ako ne uzgaja svoje biljke, ako ne uzgaja svoje životinje, ako ne živi na taj način, definitivno će biti u deficitu od nečega što grad mu ne nudi da može da uzme dovoljno. Definitivno. E tu dolazi suplementacija. Suplementacija kao dodatak ishrane. Ali te ishrane koje je u deficitu sa nekim mineralom, sa nekim vitaminom, sa nečem što je u deficitu. E to treba nadoknađivati, tu treba suplementacija da igra ključnu ulogu u tom dovođenju organizma u optimum, balans. To je zapravo jako zanimljiv pojam, taj fortifikacija. Zapravo nisam nikad razmišljao o tom da će se obogaćivati normalne namirnice kao sa suplementima. To, nikad nisam o tom razmišljao. Da. Ali ima smisla. Ima smisla, kako ne. A daj mi reci 3 suplementa za nabit mišićnu masu, po tvojom mišljenju. Pa znaš šta, broj 1, kreatin. Kreatin je najistraživaniji suplement, mnogo se dugo istražuje, ima preko 65.000 naučnih studija o kreatinu na PubMedu, najbezbedniji suplement. Telo ga proizvodi 1 gram, unosimo ga 1 gram kroz ishranu, prvobitno kroz meso. I ono što je preporuka je 3 do 5 grama kreatina. Kreatin utiče na resintezu adenozin trifosfata. Znači, fosfatna grupa kreatina i kreatin i adenozin difosfata se spaja i pravi adenozin trifosfat, ATP. ATP je osnovna moneta energetska svake ćelije. I on utiče na mitohondriju da bolje i efikasnije proizvodi energiju, to jest ATP. Tako da ta energija se koristi dok treniraš, da ti imaš više energije, da možeš
više da se opteretiš, da možeš veći stres na treningu da proizvedeš, da možeš bolje da se oporaviš od tog treninga i zbog toga je kreatin nešto što indirektno utiče recimo kao suplement na trening, na performanse, na mišićnu masu i na oporavak. A misliš li da, znači, kreatin je kao, ajmo reći, za anaerobni rad i kreatin se koristi kao za povećanje nekih anaerobnih radnji. Da li misliš da kreatin ništa pomaže kod aerobnih radnji? Ima istraživanje i kod aerobnih radnji, ima istraživanje čak i da, ovaj, da sportiste recimo koji rade Ironmana na plus 40 stepeni, da im kreatin pomaže da su više rezistentni na toplotu. Kreatina ima dosta mehanizama, dosta je onako kompleksna nauka i treba ga razumeti, ovaj, definitivno pomaže i aerobnim, ovaj, nema veze što se kroz anaerobne procese stvaranja ATP-a koristi, tako da, ali prvobitno sprinteri, prvobitno čovjek koji ga je proslavio i je osvojio olimpijadu, bio je Englez sprinter koji je rekao zahvaljujem se Bogu, zahvaljujem se trenerima i kreatinu. I od tada je kreatin postao onako magična pilula za sport. Iako je, što mi je mnogo drago, u poslednjih 10 godina se priča o zdravstvenim benefitima kreatina, pogotovo na kognitivne funkcije, što je pre 20-30 godina bio posmatran kao suplement za atletičare, sprintere, pa onda za, ne znam, sportiste, pa onda za bodybuildere. Sad je to došlo, u kreatin treba da uzimaju svi. Da. On je bukvalno istraživan na deci od 2 godine do ljudi od 80 godina. Čak je potrebniji ljudima plus 60, mnogo potrebniji, jer telo više ne proizvodi on 1 gram. I onda kad nadoknadimo, imat ćemo mnogo veće efekte na ljudima plus 60 nego nad, recimo, sportistima. Ono što je kreatin mnogo, mnogo potreban su vegetarijanci i vegani. Ne unose ga dovoljno zato što ne jedu meso. Kogod je vegan i vegetarijanac, molim vas, uzmite suplement koji se zove kreatin monohidrat. Ono što je poslednja 2018. studija je kad kombinujemo kreatin monohidrat sa njegovim prekursorom GAA, guanido sirćetna kiselina, to je prekursor kako nastaje kreatin u telu, u jetri, kad ga kombinujemo, mi stvaramo jednu sinergiju dve supstance, kreatin monohidrata i GAA, koja ima bolji uticaj na kognitivne funkcije od samo kreatin monohidrata. Kod kreatin monohidrata je problem što on ne može da poveća toliko kreatin fosfat unutar moždane ćelije. Smetamo krvno moždana barijera. Treba mu neki transport. Tako je, CT1 je jedini transport koji ima. GAA deo mu dodaje još 3 transportna sistema. I zbog toga on bolje probija krvno moždanu barijeru i podiže nivo kreatin fosfata unutar moždane ćelije, takođe i unutar mišićne ćelije. Tako da zbog toga je kreatin koji sam ti poklonio upravo je dobra stvar, zašto to jeste kreatin monohidrat, onaj najistraživaniji suplement. Međutim, u sinergiji sa još jednim dodatkom, on mnogo više utiče na kognitivne funkcije nego samo kreatin monohidrat. To je jako zanimljivo. Drugačije smo ga spakovali, ajde kažem, u kesicama je. Vidio sam da ste imali problem sa da bi ljudi otvarali, da bi sve plusili. Stvarno taj user experience toliko bitan da ljudi prestanu zbog takve stvari koristiti nešto. Jeste, sad smo to rešili, sad je kesica mnogo, mnogo praktičnija i sad su svi se vratili na kreatin. To nam je bio problem, super smo ga nosili, ono, poneseš jednu kesicu, ne moraš kutiju da nosiš. Ono što je tu inovacija sa tim pakovanjem je kad ti kreatin monohidrat držiš u kutiji, ti ga otvaraš, obično ga uzmeš 500 grama, recimo, ili kilogram neki ili tako, i to ti dugo traje. Tebi treba 3 grama ili 5 grama dnevno. Međutim, svaki put kad ga otvoriš, dođe vazduh, vlaga i on promeni vremenom, ne odmah, ali vremenom se promeni. To se meni konstantno dešava. Znaš ono kad se grudvica... Gruda se. To znači tako ti je moj koji ja sad koristim. Trenutno imam ova grudica, ali mislim si... Ali slušaj, to je kreatinin. On se pretvorio... Ozbiljno? Da, i kreatinin ti prolazi samo kroz organizam i kroz mokraću ga izbacuješ. Znači, nema efekt. Nema nikakav efekt. Viš, sad si me spasio... Spasio si mi gainse sad. Ja to koristim kao, znaš, mislim si, Maduro vlaga ga je samo zgrudala kao i to je to. Promeni oblik. Jedinjenjem se promeni.
Zbog toga smo ga spakovali triplex folija kesice, jedna kesica, jedna upotreba i on čuva kvalitet kao na početku da si ga kupio. Zbog toga je ovakvo pakovanje kregatina, a nije u kutiji. Da, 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 a čekom kao šta oksidira, kao šta se desi. Utiče vlaga na njega. Vlaga da i kreatinin postane. Znači sad sam koristio barem 2 mjeseca kreatin. Kreatinin. Kreatinin si koristio. Ja, dobro. Nema veze, ajde. Sad ću, imam sad kregatin. E, bravo. Iskreno, bravo. Bio sam, pričao sam ti da sam bio dobio na podcast inkubatoru i nisam ga probao, a nekom je bio spominjen taj kregatin. Ja kad sam prvi put čuo za kregatin, sam mislio, a šta opet izmišljaju, nešto novo, kreatin monohidrat je majka i to je to kao... I jeste majka. I ja uvek kažem, ovo jeste kreatin monohidrat. E, ali sam kasnije, sam ja išao čitati o tom, jer me je jedan dečko konkretno koji pitao me za savjete, ovo ono, jedan je pitao za kregatin. I ja kažem, buraz, ne znam, kao, budem ja malo pogledao pa ću vidjeti. I vidio sam po studijama da je kao 30% je bolja učinkovitost. Veća apsorpcija, mnogo efikasniji u stvari. Kažem, znači ta dodavanje transportera je jako... jako čudna stvar, mislim, vidi, 30 godina se izučava kreatin monohidrat koji je u komparaciji recimo sa krealkalinom. Krealkalin je najveći mit i najveća prevara. Jedna naučna studija koja je fejkovana, lažirana i onda se 30 godina dokazivalo da to ne postoji u stvari krealkalin, međutim i dalje se prodaje. Pa onda je bio kreatin citrat, pa kreatin malat, pa forme kreatina različite. Uglavnom, nauka funkcioniše ovako, okej. Nikakav problem. Kreatin malat, kreatin šta imate? Dajde ga stavimo u komparaciju, napravimo double blind studiju, napravimo longitudinalnu studiju od ne znam, godinu dana i da vidimo ko je jači kad se komparira nešto. Ko ima na ćelijskom nivou, ko izmerimo kreatin fosfat unutar ćelije, već smo otkrili šta je. Onda izmerimo performanse, međutim to je sve varijabilno. Kad izmeriš ti kroz magnet, kad ti neko prođe magnetnu rezonancu, i kad centimetar kroz centimetar u kvadratu, znači izmeriš koncentraciju kreatin fosfata u moždanoj ćeliji i u mišićnoj ćeliji, to su prave studije. Nakon 30 godina, 2018. Sergej Ostojić i njegovi saradnici, Sergej Ostojić, moram pomenem, je jedan od top 10 naučnika u svetu za kreatin, monohidrat, i broj 1 naučnik na svetu za GA. Najviše naučnih studija, najcitiraniji, najkredibilniji naučnik. E, on je spojio te dve substance i rekao, ajde da vidimo jedno sad protiv drugo. Okay. Znači, 2 grama kreatin monohidrata plus 1 gram kreatin monohidrata plus 1 gram GA. Da vidimo šta će biti bolje. Da. Studija kad je izašla, wow, šta je ovo? Magnetna rezonanca, ispitanici u magnet, kreatin fosfat, koncentracija je mnogo, mnogo veća bila, pogotovo u moždanim ćelijama, kad je kombinacija nego kad je sam kreatin monohidrat. Znači, ovo je zapravo kombinacija GAA i monohidrata. Tako je. Okay. I u tome je cela nauka. Znači, ovo jeste kreatin. Meni uvek kažu, pa kreatin monohidrat je bolji. Čekaj. Znači, kako mislim, vidi, ovako, imaš kreatin monohidrat i imaš kreatin monohidrat plus GA. Da, a ti meni kažeš kreatin monohidrat je bolji. To je ko kad bi mi rekao, imaš vodu i voda i natrium. Da. Ali voda je bolja. Ne, i ovo je voda, samo smo sipali još i natrium, a natrium je dobar. Da. Razumeš? Znači, više će te hidrirati voda plus so nego samo voda. Da. Isto je tako ovo. Znaš, ovo je kreatin monohidrat, a ovo je kreatin monohidrat plus GA. Da, ali moja je isto percepcija bila kad je meni netko usmjerio pozornost prema kreatinu, je bilo, opet su izmislili neki novi compound. Jest, ono, da. Imali smo dosta toga. Je. Da, i baš mi je žao što je tako, jer ovaj suplement, i znaš šta nam kažu, kao, pa dobro da je tako, da je baš stvarno tako priča, što ga onda onaj CBAM ne bi koristio, što nije u svetu i tako. Ja kažem, pa čekaj, znate vi odakle smo mi? Znate li koliki budžet treba da se čuje nešto u svetu? Ja se malo bavim time. Ti moraš step by step da ideš. Mi smo prvo krenuli iz Srbije, pa smo sad na Balkanu, pa smo sad u Austriji, pa smo sad u Nemačkoj, pa smo sad u Švedskoj, pa smo sad u Dubaju, u Katru, pa se sad probijamo, ima naučna studija u Kanadi, ima naučna studija u Španiji, ima nova naučna studija na programeri, ima naučna studija Hrvatska, Srbija, to pogledajte, istražite na internetu, plus 60 godina, Hrvatska, Srbija, jako dobra studija koja je kreatin monohidrat
protiv kreatin monohidrat plus GA, šta će više da utiče na ljude plus 60 godina na kognitivne testove i na motoričke testove. E, znaš šta se bolje pokazalo? Na kognitive? Ne, kombinacija je bolje uticala i na kognitivne i na motoričke testove, to jest kregatin je bolje uticao nego sam kreatin monohidrat. Ima studije, pogledajte. Ozbiljna studija koju su radili opet Sergej i njegovi saradnici, koji su jedan od najpoznatijih naučnika na svetu. Kad kažeš kreatin, misliš na Rick Kreidera, on je broj jedan naučnik na svetu, međutim tu za stolom sedi neki Sergej Ostojić koji je, zamisli ovde, naš čovek, koji je inače bio savjetnik hrvatske reprezentacije nogometne u ishrani i suplementaciji, mislim da je i sada, i koji je profesor na fakultetu i koji radi najozbiljnije naučne radove, ne samo za kreatin, ne samo za GA, nego i za druge metaboličke procese, specijalizacije mu je mitohondrije. Da, zanimljivo zapravo da je to došlo od čovjeka koji je svojih područja. Da, jest. Da zapravo od tolike količine studija se nitko nije sjetio, am probat ovo. Da. A, znači, mehanizam po kojem on zapravo bolje funkcionira je različito funkcionira od monohidrata kojeg svi smatramo ono, zlatnim standardom, je taj što je brži, bolji transport u stanicu. Da, ovaj, i jeste GA. Monohidrat zlatni standard, opet kažem, samo da ljudi ne kompariraju, nego znači ovo je zlatni standard plus jedna sinergistički efekt, da prevedem ljudima, ovo je možda ovaj, najpotrebnije. Znači, sinergija između dve supstance je recimo, evo da ti dam primjer, D3 i K2. Vitamin D3, kad se kombinuje sa vitaminom K2, on mnogo bolje, taj kalcijum ulazi u kosti. Mnogo mu je veća apsorpcija, 10 puta veća apsorpcija kad se kombinuje. E, znači, postoje sinergetski efekti kod razno raznih stvari. Sad mogu da dam još 10 primjera. E, ovo je jedan primjer. Znači, kad se kreatin monohidrat, znači zlatni standard, kombinuje sa GA, što bi rekla nauka, izgleda da ima snažan sinergistički efekt, da još poboljšava funkcije kreatina i dodaje mu neke nove funkcije koje sam kreatin monohidrat nema. Eto, to je najbolja definicija sinergije. Da, to je možda ovaj, potrebno naglasiti da ovdje ima monohidrata. Htio sam samo sumirati da je razlika u tom što je transport bolji i ulazak u stanicu samim time što je GA unutar tog monohidrata u smjesi. A kad smo prošli suplemente, sad me zanima i ovi malo jači suplementi. Jači suplementi, koji su jači suplementi? Steroidi. Steroidi. I ono što mene zanima... A čekaj, prvo ovako ide ovako, suplementi, pa onda idu peptidi, pa idu SARMs, pa idu steroidi. To ti je... Gradacija neka. To ti je gradacija. Da. Ok, znači, ono što mene zanima, ajmo sve staviti u jednu skupinu. Dobro. Čisto da nam bude možda lakše gledateljima. Stavit ćemo ono, steroide, SARMs i peptide, možda nešto što je... Ali nije jedna skupina. Odmah slušala se. Kako želiš da odvojimo? Pa je ovako, znači, peptidi su aminokiseline kratkog lanca koji utiču na signal da se u telu nešto promeni. I to su aminokiseline koje već postoje u telu, naravno sintetički se proizvode u laboratoriji, ali one već postoje kakve jesu. Samo ih tvikuju i ubacuju više gde te aminokiseline daju signal da se nešto u telu promeni. Recimo BPC 157, čuo si za to, vjerojatno TB, TB 500, TB 500, ovaj, to su ti peptidi. Znaš, to već postoji, ovaj, recimo BPC, taj sklop aminokiselina naše jetra proizvodi da bi oporavila naše telo, to su peptidi da, za oporavak i tako dalje. Znam, znači, ja sam išao s ovim pitanjem je bilo da on, za ove jače baš steroide, metan, testosteron, sintetički i anavari i slično. Gledaj ovo sad, onda, ovaj, znači, kad smo objasnili šta su peptidi, koji su dosta bezbedna stvar, recimo imaš onaj growth hormone release peptide, GHRP i pamorelin ili tako dalje. Tu je nauka, nisu i dovoljno istraženi, ali to je nešto što već telo može da prepozna. E sad, sledeća stepenica su SARMs-i. To je Selective Androgen Modulator Receptor. Oni su, nisu steroidi,
ali substance koje se ponašaju kao hormoni, gde oni direktno utiču na signal androgenskih receptora. E, to je opasno. Opet, isto kao peptidi, nisu dovoljno istraženi. Da, a SARMS su baš ušli među klince, baš u trend jako, pogotovo zbog TikToka i ovih gluposti. Zato sam i teo da te ovo za steroide i da vratimo na SARMS-e. Tu je rad 140, tu je ligandrol i tu su te stvari koje stvarno rade. Znači, one direktno daju signal da pojačavaju androgene receptore. Znači, imaš više testosterona i tako dalje. Međutim, to nisu substance koje postoje u telu. To su skroz koje telo ne prepoznaje i zbog toga imaju neke nus efekte, a to je da recimo jedan ligandrol ili rad 140, da one gase tvoju proizvodnju. Razumeš, što peptidi recimo ne rade. Ali dobro, ali recimo ti kad uzimaš replacement testosterona, isto ti tijelo počne gasiti tu najviše proizvodnju. Tako da, TRT više gasi proizvodnju nego u ciklusima steroidi. Jesi znao to? Znao sam da TRT najviše gasi. Jer realno imaš ga previše, tijelo više nema potrebu ga proizvoditi. Ovako. Da ljudi razumeju, TRT gasi više proizvodnju, zašto TRT je terapija zamene testosterona koja traje ceo život. Šta dobro to znači? Imam 40 godina, izvadio sam hormonski panel, nemam dovoljno testosterona, pokušao sam ishranom, pokušao sam treningom, pokušao sam boljim snom, pokušao sam suplementima, međutim i dalje nemam testosterona u optimumu. Zbog toga nemam libido, ne osjećam se dobro, nemam energije i tako dalje. Ok, brate, ti si kandidat za TRT. TRT koristiš toliko i toliko, jednom, dva put ili tri put nedeljno, kao zamenu za Leydigove ćelije koje proizvode, koje daju signal testisima da proizvodi testosteron. Signal kreće od mozga, ali tu se završava. To je ta HPA axis. Od hipotalamusa kreće signal. Uglavnom, znači ti kad si zamenuo to, znači kad više se ne pouzdaš na tvoje testise i na endogenu proizvodnju testosterona, nego si sad zamenio egzogenom, znači spoljašnjom upotrebom, i to gledaš kao terapiju, tvoji testisi kao fabrike će da u jednom trenutku kažu, vidi, nema potrebe više ništa da proizvodimo, jer mi sasvim dovoljno i više nego dovoljno dobijemo egzogeno, to je spolja, i ugasili smo proizvodnju. I ne možeš ti posle 10-15 godina na TRT da kažeš, neću više da se ovaj bodem, smeta mi da se bodem dva put nedeljno i žena mi nešto prigovara, neću više, nema. Gotovo. Nema, ugasio si ga, pogotovo ako imaš plus 40 godina. Dok steroidi, kakvi mi znamo, koji se koriste u bodybuildingu, idu agresivna terapija, mnogo veće doze nego TRT, međutim, ti ih cikliraš, imaš period kada ih uzimaš, recimo 2 meseca, 8 nedelja, najčešće, pa onda imaš period kad radiš PCT, post-steroid cycle, znači da vratiš svoju proizvodnju, to se kroz par supstanci radi. To su one tablete za trudnice i takve neke slične stvari. Klomifen i HCG. Ali jel nije da si, mislim, ti se možeš ugasiti slučajno proizvodnju i sa ovak, sa agresivnom testosteronom kad ne, liži? Apsolutno je rizik, uvek je rizik ugasiti proizvodnju i ugroziti plodnost. To su rizici ozbiljni. Međutim, ti imaš ciklus kada koristiš i kad ne koristiš imaš PCT i ti ne uspeš da vratiš donekle svoju proizvodnju, ugasiš je skroz. Sem ako nisi ostao 6 meseci na tom. A TRT je potpisujem ugovor. Da, tu si siguran. Tako je, potpisujem ugovor da ću da ugasim svoju proizvodnju i okej sam sa tim. A jel znaš, mislim, naravno svakome je drugačije, sve to subjektivno, ali jel ima neka okvirni vremenski period u kojem se u pravilu gasi tvoja priroda? To je jako individualno i prvo je koliko si androgen, znači genetski, onda koliko imaš godina, onda šta tačno koristiš, na koji način, koje su doze i šta sve radiš uz to, znači kakve su ti navike i tako dalje. Tako da je dosta, dosta individualno. Neko ko je osetljiv i neko ko nije dovoljno androgen, on, znači, to su receptori koji su jako, jako osetljivi i mnogo genetika utiče na to. Tako da neko može nakon jednog ciklusa
da upropastiš totalnu proizvodnju testosterona i da totalno ugrozi šanse da bude plodan, a neko može 6 meseci da bude na tome i da još nije ugasio svoju proizvodnju i da izvodi hormonski panel posle mesec dana prestanka uzimanja i kaže meni sve u redu. Kako? Sretao sam i takve slučaje. A neko od malih doza odmah se gasi proizvodnja. Tako da je dosta individualno. Da, znači baš je široki spektar. Široki spektar. Ja sam jako pogrešio i kad sam bio klinac, ja sam uzimao SARMS. Nikad nisam bio na steru, nikad u životu nisam. Meni je, mnogo mi smeta igla, to je da umreš od smeha, čovječe. Meni ja vadim krv, ako me ne položiš u vodoravno položaj, nekoliko puta sam pao u nesvest. Ozbiljno? Da, ne bojim se, trenirao sam borilačke, krv, sve mi je, znači... Samo igla, nije krv? Igla kad prođe epiderm, kožu, meni nervus vagus mi odreaguje tako da mi spušta krvni pritisak strašno, adrenalin mi se diže, pobledim, nivo šećer krvi odjednom opada, krenem se tresem i mogu da padnem u nesvest. Da, da, da. Međutim, čudno, ako me položiš, ako me ležiš, može. Mogu čak i da dam krv. U retkim slučajima. Zanimljivo. Tako funkcioniš. Tako da prvo od steroida ništa. Međutim, ja sam SARMS, kad sam bio klinac, našao... SARMS su oralno, ili? Da, da. Našao sam neki članak, kao oligandrol rad, počeo se koristiti po teretani, ja pročitao jednu studiju. Međutim, sada, iz ovog znanja, ta studija je bila na 10 puta manjoj dozi su istraživali nego što je u kutiji jedna tableta. Jedna tableta je 10 manja doze nego što su oni u istraživanju koristili. Nakon 1 meseca upotrebe ligandrola, ja sam skoro ugasio svoju proizvodnju. Uf. Ja sam poslao krvnu analizu pre i posle hormonski panel Milošu Šarčevu, koji mi je rekao, ja ne znam šta da sam ti dao od steroida, ne bi te ovako narušilo. Ne bi ti lipidni status ovako, da ne kažem, sjebalo, i ne bi ti ovoliko supresovalo tvoji proizvodnje. Tako da SARMS, govorim ovo, zato što hoću da shvate mladi ljudi da nije, ono, ne uzimam steroide, ali sam čuo da rad 145 će da me napravi supermenom, ugrozit će ti proizvodnju, sigurno. Pa da, ja imam osjećaj, meni je ono risk to reward ratio mi je toliko mali kod tih SARMS-a, ja nemam osjećaj da tebi SARMS-i da te oni toliko baš nagrubaju... Rade baš dosta, ili? Rade, ne znam, nisam ja uzimao steroide, kažu ljudi, kad uzmiš, brate, to steroid, on ćeš znati šta te radi. To nisam. Ja sam ti bio u fazi, to je bilo 19 godina sam imao, uzet ću nešto, moram, ne, bio sam mršav, imao sam 70 kila, uzet ću nešto, moram nešto uzeti, kao premršav sam, bla, bla, i nikad se nisam usudio. Ja sam imao sam želju, ali jednostavno nisam bio dovoljno educiran i nisam se usudio zapravo ništa uzeti. Da. I onda sam trenirao i prirodno, na svu sreću, ono, bio sam dosta responder i na kreatin. Meni je kreatin bilo, ja kad sam popio kreatin, meni je to bilo kao, šta se dešava, znači ono... On je fair. Da, stvarno, baš sam veliki responder na kreatin i ja se kunem u kreatin, dok ja ću do kraja života se uvijek kunut u kreatin. Bravo, javit ćeš mi kako ti kreatin funkcioniš. Iskreno, jako me zanima. Da, odlično. Da, i uglavnom onda puno moje ekipe iz faksa se svega su, neke stvari su probali i to sve, neki nisu imali, ili su kupili, ili im je neko prodao nešto što nije bilo to što su mislili, ili nisu bili responderi, što ne znam koliko je moguće na te supstance. Jedan lik je baš bio ono ekstreman koji je uzeo metan i to ti je... To je bilo, ti dok si tog lika vidio natečenog, on ti je radio... Da, retencija vode ide... Da, on ti je radio čučan 280 kila sa pauzama u koncentričnoj fazi. Ovak priča s nama je diže, znači 180 kila onak sedmice, osmice. Na, kao bika. I mi smo ti svi bili kao, šta se dešava, znaš, ona jedna čuča 120 kila, petica, ona umire, znaš. Da. Tako da ne znam, evo, za SARMS-a nisam nikad nikog... čuo. Dosta opasna stvar, nemojte ići tim putem, nemojte ići putem steroida, anaboličkih, morate da znate da možete da ugrozite šanse da budete, da imate potomke. To su sigurno, jer ako supresujete vašu proizvodnju testosterona, to povlači. I mnogo je povezano plodnost i testosteron kao proizvodnja, kao tvoja proizvodnja iz testisa. Znaš, i ti ako ugroziš jednom, ti si samim tim, ne mora da znači da, naravno, nećeš ostati neplodan, ne znam ko je, Ronnie Coleman imao decu, vam tamo, ali
ima dosta slučajeva koji nisu mogli. Da imaju. Ja imam jedan slučaj bodybuildera koji je rekao, brate moj, nemoj, gledaj moj slučaj, nisam mogao da dobijem dete sa mojom ženom zbog toga i toga. Znaš, ono, pazi, nemoj. A jel misliš da postoji mjesto za steroide, pojačivače performansa i slično u zdravom fitnessu? Ne, postoji za TRT koji je, ono, kad dobiješ decu i posle 40. posle 45. ako si probao sve što možemo da pričamo ovde šta može da ti popravi testosteron, i ako se i dalje ne dešava, i ako dalje imaš problema u životu zbog toga, onda bih možda trebalo da razmisliš, ali kad kažem možda, onda bi trebalo da ideš na još tri provere, da se posavjetuješ sa medicinskim osobljem i da ti neki doktor odredi dozu i da te stalno, stalno testira. Jer ti kad uzmeš jedan hormon, to ljudi ne razumeju. Znači, to utiče na proizvodnju svih ovih ostalih. Znači, nema ono kao uzmeš jedan pa si povećao jedan. Mm. Evo, uzmeš jedan pa si sad smanjio ovaj, ovaj se povećao, ovaj se skroz povećao. Da, da, da. E, to mora se domino efekt, da. Tako je. Jer sve utiče na sve. Hormoni komuniciraju, znaš, to je način komunikacije. A šta smatraš koliko je bitna i koliko važnu ulogu igra genetika kod profesionalnih sportaša, a i kod rekreativaca da je postigli rezultate, i kak ti uopće implementiraš svoje znanje o genetici da bi nekom pomogao u treningu? Pa vidi, genetika ima strašan uticaj, kao što svi znamo. To svi znamo, ali nešta, onda se ljudi dosta imaju izgovora, vade se na tu genetiku, on ima genetiku, ovaj nema i tako dalje. Genetika ti je ono što kažu u nauci, to ti je napunjeni pištolj. Sad da ćeš da ispališ taj metak ili ne, to je već epigenetika. To je već kako životne navike i šta ti radiš i kako se hraniš, kako spavaš i kako treniraš i kako, koje suplemente koristiš, kako to sve utiče na genetske ekspresije. Kako, koje gene aktiviraš? A koje deaktiviraš? Da. Koje manje, koje više? E, tu mi možemo da pomerimo stvari. Tako da epigenom, tu možemo da dosta utičemo. Znači, ta epigenetika treba više da nas zanima. Genetika je ono, šta si nasledio, nasledio si. Ali kako možda utičeš, tu možemo dosta da radimo. Evo jedan situacijski primjer, na primjer za tebe. Da ti dođe sad neka osoba, recimo žena s nekih srednjih godina, i da ti kaže, ima, baš je pretila, ono, skoro pa morbidno. I da ti kaže, ma ne, ja meni to ta genetski, imam problema sa štitnjačom. Kako se ti postavljaš prema toj osobi? Dobro, a idemo na DNK test. Da vidimo DNK test, da vidimo koje ti gene imaš aktivirane, znači šta ti nemaš, koje ti konverziju nemaš, da li postoje neke stvarno probleme, pa ćemo da kroz suplementaciju neku rešimo, znaš, da li postoji neki gen koji ti smeta pri tome, onda ćemo da vidimo, ok, DNK analiza. To se radi vrlo neinvazivno, kroz pljuvačku daš tri sempla, pošalješ u laboratoriju, dobiješ knjigu o sebi, Nemanja Milović, evo ti tvoj genetski list, ishrana, trening, koji su ti geni aktiviran, šta možeš, šta si u deficitu, vrlo verovatno zbog tvoje genetike, šta nisi, tako dalje. Posle toga, ajmo anketa, šta jedeš, kako živiš, koliko spavaš, koja ti je fizička aktivnost, koje su ti loše, koje su ti dobre navike. Posle toga ide promjena toga, to je moduliranje toga, i onda idemo da vidimo posle dva mjeseca šta će se desiti. Test, retest, onda preko retesta mnogo više informacija saznam na osnovu ove tri stvari što sam uradio prethodno. I tu svako ima neki ključ. Na tebi je samo da nađeš gde on greši i gde možeš drugi ključ da mu daš za tu bravu koju on ima. Brava su genetika, a ključ je te životne stvari, navike, modeliranje koje ti možeš da promeniš. Da, slažem se. Treba ih odmah staviti ono, on the spot i reći, ok, ajmo, genetski. Od to bi zapravo, početka, nikad nisam dobio taj odgovor. Nikad mi niko nije rekao, otišao bi s njima mah napraviti test genetski. Ne samo test genetski, onda imamo hormonski panel, onda imamo kompletnu krvnu sliku, onda imamo lipidni status, onda imamo imunološke neke stvari, onda imamo inflamatorne markere, kao što je IL-6, kao što je C-reaktivni protein. Znaš, da vidimo kompletno stanje organizma, sliku, da. Da vidimo gde mi možemo da utičemo, na koji način, preko opet broj 1 promjena životnih navika, pa onda broj 2 promjena ishrane i broj 3 suplementacije. I onda ćemo da vidimo ponovo kroz 3 testa posle 2 mjeseca šta smo mi promenili od ovih markera.
Zanima me koje je tvoje mišljenje o fitness industriji na ovim područjima i da li misliš da države na ovim područjima kao institucije dovoljno promoviraju sport i educiraju ljude o važnostima sporta za njihovo zdravlje, odnosno tijelo vježbe? Da ti kažem nešto iskreno, nikad me niko nije pitao ovo pitanje, ali evo, malo bolje kad razmislim, ja od države nikad nisam očekivao da to radi. Jednostavno, to je na pojedincima, to je na nama, ja sam to tako shvatio i mi smo tu kao neko ko edukuje o zdravom načinu života i tako da ne očekujemo što to država da radi. Tako, mene je tako moja država navikla i ja sam za to da nas 10 uzme, da preuzme stvari i da nas 10 bude dosta, dosta odgovorno, dosta kredibilno i da mi možemo da kroz praktične primere da edukujemo ljude šta da, šta ne, šta možda, da oni sami prepoznaju, da ih učimo mehanizmima, da oni sami mogu da naprave odluku i da mi imamo svesniju naciju koja će praviti bolje odluke nego što su juče pravili. A da to država radi kao neki instrument kroz ne znam ja šta, nek se država bavi kroz politikom. Nastavu. Nek se država bavi politikom. Nisu se baš dokazali kroz fizičko vaspitanje kao predmet. Baš se nisu dokazali i ne očekujem ništa. Još žele, kod nas su još htjeli smanjiti. O tome kod nas su sa dva htjeli smanjiti na jedan. Tako da ja od države ništa ne očekujem, sve to na nama. Da, slično je i kod nas i moje razmišljanje isto. A kad smo već pričali o steroidima i sličnim stvarima, na koji način je najlakše povećati razinu testosterona prirodnim putem? Koje su neke tehnike ili namirnice koje možemo koristiti da povećamo testosteron, pošto je nama muškima to najbitnije i zapravo veliki fokus na tom? Znaš šta, kad pričamo o testosteronu i muškarcima, kao i ženama, mi možemo da povećamo testosteron kroz promjenu životnih navika, to je broj 1. Znači, mi ako počnemo kvalitetnije i bolje da spavamo, više ćemo proizvoditi testosteron od ljudi koji nekvalitno spavaju, u smislu 5 sati ako spavaš prosječno. Ako se podignemo na 8 sati kvalitetnog sna, sigurno ćeš imati više testosterona. Broj 2. Ako ne treniraš i kreneš da treniraš, pogotovo višeglavne vežbe, pogotovo da stresiraš mišiće, da radiš mrtvo dizanje, da radiš čučanj, da radiš bench press, da radiš takve vežbe, sigurno ćeš imati više testosterona. Također, ako počneš da sprint radiš u bilo kom obliku, možeš trčeći, možeš na veslačkom ergometru, možeš na skijaškom ergometru, znači ta aktivnost koja traje 20, 30, 40 sekundi, međutim radi se sa 90 do 95% kapaciteta, sigurno ćeš imati više testosterona. Kad pričamo o ishrani, ako si gojazan, ako spustiš posto masti ispod 30, sigurno ćeš imati više testosterona nego ovaj iznad 30. Postoji jedan enzim, zove se aromataza, koji konvertuje testosteron u estrogen, u muškom slučaju estrogen tipa 2 ili estradiol. Znači, spusti postotak masti, sigurno ćeš imati više testosterona. Ako imaš ispod 20% masti, sigurno ćeš imati više testosterona od ovog što ima iznad 20% masti. Onda, postoji suplementi razni koji su biljni ekstrakti koji mogu da utiču preko indirektnih mehanizama na povećanje testosterona. Tu je Tonkat Ali, to je jedna indonezijska biljka koja utiče na supresovanje SHBG, Sex Hormone Binding Globulin. Ti kad inhibiraš SHBG koji veže slobodan testosteron, ti imaš više testosterona dostupnog za tebe. Znači, Tonkat Ali je od tvoje strane approved. Approved. Ok, jer također sam gledao i nisam bio siguran. A ako kažeš da je approved, uzet ću i probat ću. Approved. Onda to isto radi i boron. I bor kao substanca koja isto inhibira SHBG. To radi Fedogia agrestis, ali Fedogia ima drugačiji mehanizam. On podstiče lučenje luteinizing hormon, LH. Znači, on daje signal i onda se više proizvode testosterona. Znači, to su stvari koje tebi daju preko indirektnih mehanizama signal ili u ovom slučaju inhibiraju SHBG da tvoj testi se više proizvode tvog endogenog testosterona. Znači, nije nešto egzogeno što uzmeš pa ti poveća testosteron. Znači, to su te neke biljke. Također imamo i Shilajit, ne znam da si čuo za to. Gljiva. Shilajit je onako jako specifičan jedan suplement, ja ga koristim, to je kao crno mastilo, jako, jako gust suplement koji ima direktno povećava testosteron, imamo nauku celu oko toga, imamo ashwagandu koja indirektno povećava testosteron preko inhibiranja kortizola,
ašvaganda je dosta potentan inhibitor kortizola, gde kad ti spustiš kortizol, to je hormon stresa, tebi je suprotna sprega je podizanje testosterona. Ali, da imamo zanimljivih ja, ovaj ašvagandu stvar. Koristim dulje vrijeme i ovaj, ašvagandu nemoj koristiti svaki dan zbog postaneš ravnodušan nakon nekog vremena. Apsolutno, znači ašvaganda je potentan inhibitor kortizola koji ne treba koristiti svaki dan, nego ga treba ciklirati. Šta to znači? Znači 3 nedelje koristiš, pa onda 2 nedelje odmoriš, jer ako ga koristiš konstantno, on zna da hronično spusti nivoje kortizola. Hronično spuštenje kortizola ne želite da imate u životu. Nemate motivaciju, onako ste letargični. To je bukvalno dobra reč, letargija za hronično spuštenje kortizola. Znači kortizol, kao i svaki hormon, ima optimume, što znači da je poželjno, iako je to zvan nivo hormon stresa, on je vrlo poželjan hormon, da. Pogotovo ujutru kad se budimo. Isto kao adrenalin. Znači, ali nije ga poželjno imati hronično povećan nivo. Onda si u stresu, onda si povišen nivo inflamacije, spušten testosteron i ostale stvari. Međutim, kad ga imaš u optimumu, odličan je. Zbog toga ašvagandu, budite pažljivi, odličan suplement, odličan, mnogo nauke, međutim, nemojte uzimati konstantno 3 meseca. Neće biti dobro. Slažem se, ali ašvaganda je jedna od onih suplemenata za koje sam bio onak, ok, čak i djeluje. Ovo je nešto što možda čak i osjetim. Jer jako sigur. Rijetko, baš znaš, ono, svjesno možeš te suplemente možda osjetiti ako baš full ne obraćaš pažnju. Na to ašvagandu smatram jednim od tih koji je stvarno dobar. Što se tiče, ti radiš ovaj biohacking oko produljenja života i tih stvari, vidim da si se u to malo bacio. Daj mi reci, po tvojim se zanima što možemo hakirati, a što ne, i reci mi koliko je zapravo ljudska vrsta uopće u mogućnosti produljiti svoj život kroz namirnice i kroz životne navike, i koji su suplementi i hrana dokazani da produljuju život? Pa mi možemo hakirati, što ti kažeš, 3 stvari, a to su 3 puta. Jedan su sirtuini, drugi je mTOR, a treći je AMPK, AMPK. Ko hoće, neki izgugla i recimo sirtuine je onako nauka došla do toga da možemo da aktiviramo kad vežbamo, možemo da aktiviramo kad koristimo recimo NAD+, nikotinamid, adenin, dinukleotid. To je jedan suplement koji je jako zanimljiv, koji aktivira sirtuine. Sirtuinima je 7, to su putevi preko kojih se aktiviraju razni procesi imunološkog sistema. Mnogo je kompleksna stvar, uglavnom kad se aktivira mi imamo šanse da produžimo taj life span, što kažu u biohackingu. Znači, ne samo životni vek, nego kvalitet zadnje trećine života. Znači, kako ćeš ti živjeti, da li ćeš živjeti sa ili bez bolesti, da li ćeš da se patiš 10 godina u bolničkom krevetu ili ćeš da živiš u 70-im gde si aktivan, da gde hodaš 20.000 koraka i da te ne boli kao što mi zamišljamo tu starost. Na što je biohacking? Biohacking najviše može da promeni tu zadnju trećinu života, da ti bude kvalitet života bolji. E sad, koliko može da produži godina, to je vrlo upitno. I to kako da izmerimo, ali može da smanji taj, što u nauci se kaže, all cause mortality. Šta to znači? To znači da, recimo, Nemanja Milović, koji ima, evo recimo biohacking eotika, u primer, koji imam ispod 4% nivoa omega-3, kad izvadim krv, živeću 5 godina manje, to jest očekivan životni vek mi je 5 godina manje, nego kad bi imao iznad 8%. Okay. Evo ti sledeći primjer. Ako ovaj Nemanja Milović puši cigarete, živeće očekivan životni vek mu je manji nego ja kad ne bih živeo. Znači, sve isto radim, samo mi je ovo jedna promjena. Onda idemo dalje. Ako ja imam VO2 max koji je u percentilima za moje godine nizak aerobni kapacitet i smatram sam dosta loš VO2 max za moj pol moje godine, ja ću da živim 5 godina očekivano manje nego Nemanja koji bi imao VO2 max u gornjem, srednjem, u gornjem naprednim percentilima za moje godine. Isto, što još i više, 8 godina je isto to kad bi radio za snagu. Ako bi Nemanja Milović od 60 godina imao snagu
koja je u donjim percentilima za moje godine i kad bi to poboljšao na gornje, to je 8 godina razlika očekivanog životnog veka. E tu je biohacking. Znaš, isto to imamo sad sa tim nad nivoima. Zbog toga je taj suplement ili intravenozno, znači taj nad se gubi, to je koenzim za mnogo ćelijskih funkcija, takođe aktivira taj sirtuine i tako dalje. Međutim, on se gubi kad starimo. Nakon 40. godine, nemaš ga isto kao sa 20. Nakon 60. on je opao već 80%. Tako da ti ako ga nadoknadiš, ili kroz suplementaciju, ili počneš da treniraš, ili nateraš telo da proizvodi više NAD plus, a manje NADH, koji je omer, se menje kad starimo, imaš više ovoga redukovanog oblika NAD koji su NADH, kad ti ponovo taj omer popraviš, ti onda sporije stariš. Drugačija metilacija, DNK se reparira i tako dalje. Znači, to su tri puta, jedan je kroz sirtuine, jedan kroz mTOR i jedan kroz MPK. mTOR je koliko ti aminokiselina imaš u krvotoku. Ako imaš manje, mTOR se više u smislu aktivira da aktivira ostale sisteme imunološkog odgovora i tako dalje, da ti imaš duži očekivani vek. MPK, ako si gladan, on se aktivira, takođe te štiti kad si pod stresom. Kad se aktivira, zato fasting produžuje život. Fasting koliko sjajan način. Apliciraš fasting u svoj život? Pa znaš šta, ja nisam za svakodnevni fasting iz praktičnih razloga, probao sam, dosta mi je teško, ali sam za water fasting jednom mesečno od 1 ili 2 dana. 24-48 sati. A punih 24-48 samo voda? Da. E, ja sam više za to, fasting podržavam, odlično je, aktivira MPK, aktivira, to jest deaktivira ta mTOR, utiče na sirtuine, znači imamo sve što nauka kaže da utiče na dugovečnost, na povećavanje očekivanog životnog veka. Tako da, to je moje mišljenje o fastingu, taj biohacking može da utiče na ta tri puta na koji mi možemo da povećamo očekivani životni vek i smanjimo procenat svih uzročnika smrti, kardiovaskularne bolesti, neurodegenerativne bolesti, osteoporoze, pulmonološke bolesti i od svega što čovek umire, to je što smanjuje onaj očekivani životni vek. Ova NAD što se priča, to intravenozno ide ili kako se prima? Intravenozno je zlatni standard. Dobro. To je uvek. Sve se meri preko IV-a, znači IV je 100% apsorpcije, onda sublingvalno, pa onda ima dosta načina aplikacije. Koja je razlika u apsorpciji između oralnog i intravenoznog? Ili je velika razlika? Velika, da. Ali intravenozno jako ćeš teško naći bilo gde u svetu. U svetu onako kod nas ima jedna klinika u Beogradu, međutim suplement je isto poželjno preventivno uzimati, pogotovo za ljude koji su malo stariji i kojima će to doprineti. Jako je zanimljiv molekul, nije samo ono kao dugovečnost produžavati, već utiče on i na sportske performanse, utiče pozitivno na oksidativni stres tako što ga smanjuje, utiče pozitivno na inflamaciju tako što je smanjuje. Znači, mehanizmi su onako sveobuhvatni i definitivno je jedan molekul koji treba i dalje da se istražuje, još da se istražuje. Međutim, do sadašnje istraživanja od miševa pa sad sve do ljudi pokazuju da njegove benefite o opštem zdravlju. A o kreatinu smo pričali, ti si za kreatin ovdje, koja je tvoja titula točno? Ti si product manager. Product manager. Da li Nemanja product manager ima u planu napraviti novi produkt? Nemanja je već napravio novi produkt. Sad je u registraciji. Smijemo pričati o njemu? Sme, da, sme. Ja sam, evo, sad je već završna faza, tako da smem, ja sam ponosan što mogu da ljudima pomognem da reši jedan ozbiljen problem. Ja sam o tom problemu pričao, edukovao sam ljude, pa imaju podcast da pogledaju kod Kosogara Nauka o snu sa mnom, to je 2 sata priče kako je san utiče na život generalno, na zdravlje generalno, na dugovečnost generalno, na energiju, na gojaznost i tako dalje. I govorio sam kako životne navike da poprave. E sada postoji suplement, to jest supstance, mi imamo 6 ili 7 supstanca unutar jednog suplementa koji smo stavili koji direktno utiču na kvalitet sna. I to
nije samo za one ljude koji ne mogu da spavaju, koji imaju insomniju, koji imaju problem, već i za ljude koji su sportisti, koji uredno spavaju, za rekreativce, za sve ljude koji hoće da poboljšaju kvalitet sna. Kad kažem kvalitet sna, a to je da provode više vremena REM fazi, u dubokim fazama sna. To je non-REM 3, non-REM 4 i ta čuvena REM faza gde se proizvodi hormon rasta i ostale stvari gde se ovaj... I koristio bi se taj suplement svaki dan? Kao svaku, pred koristi spavanje se ili... pred spavanje svaki dan. Mogu da otkrijem par stvari. Znači, ima jedne dobre forme magnezijuma, magnezijum bisglicinat, ima mioinozitola, ima glicina, ima i ekstrakta kamilice, apigenina, ima i L-teanina koji je sjajan aminokiselina koja spušta moždane talase, umiruje, opušta mišiće, znači sve, ceo suplement je napravljen tako da ti uzmeš pola sata, recimo pre san, da sedneš i da te on umiri, da ti spusti malo moždanu frekvenciju, da ti opusti mišiće, da te uvede u san bolje, znači retencija sna je bolja i kad te uvede u san da zadrži u snu i da imaš više tih dobrih faza sna, koje su te duboke faze sna, ovaj, gde se organizam reparira, gde čistimo naš mozak, u snu se najviše detoksikacija mozga preko tih glioćelija, ovaj, otlanjaju te amiloid beta ćelije. Znači, san je najžešća vrsta detoksikacije koju je priroda smislila za čovjeka. Morat ću ubaciti taj suplement. Ja generalno imam dosta često problema sa snom, pa morat ću probati. Ja već dugo sam... se ZZZ kao naša nove super sleep. Tako će se zvati. Da, super san, da. Tako će se zvati. Ovaj, taj domen smo našli i onako baš mi simpatično. Ne znam kako se tebi čini, ali ZZZ super sleep. Je, cool je. Asocira odmah na spavanje. Neće biti problem to izmarketirati. Da, nije invazivno, znači nije melatonin, nije hormon, nego su prekursori koji utiču na povećano lučenje melatonina, ali ono što smo mi rekli, endogeno, znači da ti proizvodiš više i da te opustite, relaksira, nemaš dublju noć sna. Kregatin, sad budem probao, ovo ću morat nabaviti. Da, ovo ću ti, dobit ćeš poklon mene. Hvala ti. I hvala ti što si mi došao u podcast. Ja, meni tu još ostalo 15 pitanja, ali tu smo već dosta dugo vremena i moramo svi ići doma. Ali hvala ti puno što si došao i uljepšao ovu epizodu. I ne znam, ali imaš možda nešto što bih htio za kraj reći? Imam. Deo bih da pozdravim sve ovaj, koji će da ovaj, ikad slušaju YouTube fantastična platforma za što on neko može i za 5 godina da čuje. Ovaj, ja mogu kažem dva moje hashtaga, to je nastavi da treniraš i fore u balansu. Eto, mislim da je to onako zaokružuje celu jednu filozofiju ovog podcasta i budite dobro, ljudi, vidimo se ili na ulici ili na ovim društvenim mrežama, ali vidimo se. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi Booster Akademije. Pozdrav!